razgovor, da li vrlina ili nedostatak, o često mu je skakao patak. 16 noći je radio on i koristio telefon. Kad je došao 17. dan, on više nije bio slobodan. Jer 16 noći je radio on i koristio telefon. Kad je došao 17. dan, on više nije bio slobodan. I bolje da je hrkao nego što da je drkao, ali ne može preko pisama sa čvrstim guzama i velikim sisama. 16 noći je radio tek, a riba nema ni za lek. On hteo nije da se krije, postoje i veće drkačije. 16 noći je radio tek, a riba nema ni za lek. On hteo nije da se krije, postoje i veće drkačije.